Zdravo svima, ja sam Kosta Marinković. Dobra stvar kod zimskog kampovanja je što ne morate da brinete o vodi, jer voda je svuda oko nas u formi snega. Sve što treba da uradite jeste da ga istopite. Za topljenje snega je najbolje ako imate neki metalni sud, odnosno od neređajućeg čelika, bilo to neka činija u kojoj možete da kuvate, ili čajnik, ili metalna šolja, čutura ili flašica za vodu. U ova dva slučaja naravno biste skinuli plastični poklopac. Kada skupljate sneg, naravno hoćete da bude čist. Nećete skupljati sneg sa staze kuda se gazi, već negde sa strane. A onaj sneg koji je verovatno najsigurnije čist, jeste sneg koji je negde na nekim granama. Ono što je bitno jeste da je sneg rastresiti i da ovako kada napunite čajnik imat ćete 2 gutljaja vode. Morate sav taj sneg unutra da stisnete i onda ćete vidjeti da zapravo uopšte nije ni blizu pun. Onda nastavljate sa punjenjem. Ponovo stiskate, sabijate sneg, pravite još mesta, ponovo punite i tako dok ne napunite do vrha, a da taj sneg ovaj na vrhu bude potpuno sabijen. Kada kuvate sneg, hoćete kada se istopi da voda potpuno provri, onda ste sigurni da ste ubili sve potencijalne pretnje u vidu bakterija ili nekih drugih mikroorganizama. Sad ćete vidjeti koliko smo vode dobili od punog čajnika snega. Znači, koliko vi vidite ovdje ima manje od pola, možda čak četvrtina. Kao što ste vidjeli, kada imate odgovarajuću posudu u kojoj možete istopiti sneg, vrlo lako ćete doći do vode. Ali šta da radite ako igrom slučaja nemate sa sobom ništa što je neređajućeg čelika ili titanijum ili nešto slično, nego recimo imate samo svoju drvenu kuksa šolju. Na primjer, postoje 2 načina za topljenje snega u ovoj situaciji. Jedan primjenjujemo kada imamo tvrdi sneg, drugi primjenjujemo kada imamo onaj pršić. Sada ću vam pokazati šta radimo kada imamo tvrd sneg. Za ovo ću iskoristiti sneg koji ste stegao ovdje u zadnjem zidu koji smo pravili da nas štiti od vetra. Potrebna vam je lopata, bilo bi poželjno da imate, bit će mnogo lakše da ovo uradite, naravno možete i bez nje. Dakle, prvo treba da odvojimo jedno ovako veliko parče snega. Nakon toga sljedeće što treba da uradite jeste da nađete neko drvo koje ima dovoljnu dužinu i da ga provučete kroz ovo parče snega, s tim da vodite računa da vam se sneg ne raspadne. I sada bi trebalo drugi kraj da se zabode u sneg negdje pored vatre i da ovaj sneg visi neposredno iznad vatre. Naravno nećemo ga postaviti direktno iznad vatre, jer u tom slučaju kad bude počeo se topit će da kaplje i samo će nam ugasiti vatru i pritom ne možemo poturiti ništa ispod. Ja ću čak iskoristiti ovdje da ga naslonim, jer ovaj sneg vamo iza nije dovoljno dubok da ga drži. I malo sam ga odvojio da nije direktno iznad vatre. Sada ćemo vatru potpaliti da gori jače i kroz par minuta ovaj snijeg će početi da se topi i počet će da kaplje. Sve što onda treba da uradimo jeste da postavimo
svoju drvenu posudu ispod i dok se ova gromada snega bude topila, sveža voda će kapati pravo u našu posudu. Da bi cijel ovaj proces uspeo, neophodno je da vatra bude dovoljno jakog intenziteta. Ukoliko je slaba vatra, onda uopšte neće sneg početi da se topi dovoljno brzo i intenzivno da bi počelo da kaplje. A kao što vidite, kada je jaka vatra, imamo i kapanje i šolja se, opa, malo me svetlo zeza, šolja se puni. Ono što je isto bitno je da se postavi drvo koje će odvojiti šolju od vatre, jer suprotno bi se i šolja zapalila. Verovali ili ne, šolja uopšte nije vruća od vatre. Ovo drvo koje odvaja je sasvim dovoljno odradilo svoj posao, a vidjeli ste još malo pa je puna. A voda ledena, ali čista je i dobra za piće. Ovo je dakle metoda kada koristimo tvrdi sneg, a ukoliko imamo rastresit sneg, takozvani pršić, on naravno ne možemo ga ovako nataći na štap, tako da u tom slučaju je dobro ukoliko imamo neku maramu ili tipa neku mrežicu u koju možemo da ga skupimo i isto bismo onda tu mrežu okačili na štap ovako blizu vatre, ne direktno iznad, i postavili bismo nešto ispod i onda kada bi počelo se topi, počelo bi da curi kroz tu mrežu i nastavilo bi da kaplje dole. Tako da eto, nekoliko načina kako možete istopiti sneg da imate da pijete vodu dok ste na zimskom kampovanju. Hvala puno na svoj podršci koju mi pružate gledajući moje snimke. Za dodatnu podršku zapratite moj kanal, a snimke lajkujte, komentarišite i delite sa prijateljima. Do sljedećeg viđenja.